pet life. Alo. I ko će odiš, alo, me slušaš li? Ko će odiš po čelji i seći si ga noktite lani, znaš kako kukaš celo vreme mi klapa čeljte. E, tako. Hajde, na žeto gledaj nek se, to je moderno se. Kaj si, veca si? Bravo, be šo. Slušaj, ti go imam kažano, najnovijo viče, ti go imam kažano? Dobar ne? E, ten dobar. Toga što mi go nemaš kažano. More, šo sediš ovde so prazna čaša vaka? Sakaš da ti naračam uš jedna? Dobro što ja tebe, ne normalno li ti ličam? Zašto? Mi šo će mi se dve prazni čaši? Sedi miren. Od ova šo je od Skopjanišćeva, od Kavadarci, derman da se nema dve. Alo? Ki mi se prajt građanin, to i mene ki mi se prajt. Avanturistička agencija? K-15!